Trenutno ste ti i tvoja porodica broj jedan vest u Srbiji. Kako na to sve gledaš? Što je to tako, ja ne znam. Svi izveštavaju portali, svaka druga vest je o vama, o što Mirko postaje otac. Kako ti na sve to gledaš? Pa dobro, ja se radujem, ali nema potrebe dizati to nešto. To je nešto što je prirodno, što je lepo, što su lepe dešavanje u kući. Moja snekica je u drugom stanju i rodit će se beba, najljepša na svetu. I eto, srećni momenti. Je li ima da priželjkuješ dalje dečak, devojčica, ili ti je samo da je živo i zdravo? Pa ne, ja ne priželjkujem, ali ne znam nekako. Ja bih volela da moj sin ima ćerku. Volela bih da ima ćerku, jer znam koliko su ćerke za očeve dobre. Da ima jedno prvo žensko, a posle toga može da ima pet muškaraca. Sluška. Ali neka ako bude i dečak, neke živi zdrav. Šuška se, ako bude dečak, da će se zvati Zoran, da li je to tačno? Pa ne znam, Mirko je mi rekao da o tome ne pričam i da će to biti iznenađenje. Sad, nisam ih ni pitala pravo da ti kažem. Oni imaju neke opcije, 5-6 nekih imena, tako da ćutim i čekam. Kako se slažeš sa Snajkom? Jel sad joj sve ugađaš, praviš posebnu hranu za nju, kako funkcioniš? Ma super, Bojana najnormalnije, kao da je porasla sa nama, kao da se rodila u našoj kući. Uopšte niti je neko zakeralo, niti ona sad nešto traži. Ja čak više pitam, nemoj ovo, nemoj ono. Obuj papuče, buci prsluko. Mate tako, oca, ma uživajte, ma nema problema. Uopšte nije ono da ona sedi, da ona kilava, ono, baš onako pravo normalna trudnica. Koliko su tačne informacije u medijima da će tvoj sin sada dobio od rodića stan od 250.000 evra, da će da dobiju kuću, da umira zide i auto, sve što postoje? Joj, to su uhvatili verovatno zbog ove male Veljka i Bogdane, što su deca dobila kuću, pa sad to je neko izmislio, to nema veze sa životom. Niti mi je ko to rekao, niti mi to pada na pamet. Ne znam stvarno o čemu se radi, nisam u toku. Jesi li im ti nešto spremila veliko za poklon? Jesi razmišljao možda o poklonu? Pravo da ti kažem, ne razmišljam još uvek, to je sad sve sveže. Kad bude došao taj moment, tu smo. Eto. I evo za kraj da te pitam, još ovo da provim, da li je tačna informacija da si se iselila iz kuće u Surčinu i otišla kod mame na selo, prepustila sve njima? Gluposti, iselila se. Kako sam se iselila, što bi se iselila? Nisam se iselila, ja jesam u selu zato što mi je mama u jako lošem i kritičnom stanju. Kako je sad? Baš, mislim, ne znam, verujte, ja sad pričam sa mama, ne znam šta će dalje, da li će se nešto desiti, tako da od avgusta sam u selu, mislim, nisam ja konstantno u selu, idem, vraćam se, pomognem sestri, budem sa njom, barem da je pravim društvo i tako, jako velikih problema, to je Kraljevo, pa selo, pa to je hitna pomoć, pa one njihove saniteti, čuda, katastrofa, znači toliko sam umorna, a ne mogu ni da je dovedem u Beograd, ne znam šta dalje kako. Dobro, bar su sad ove lepe vesti, nekako se to popravili unuči. Pa, malo mi je to pomerilo, malo ono moje razmišljanje i onaj veliki stres i sve, ali opet se jako sekiram, razmišljam, baš će se, ako se desi, da će se desiti u godini kad ovamo radost, da ne možeš ni da... Da, ne daj Bože nešto. Ne daj Bože da se mami nešto desi, ja ne bi mogla ni da se veseli.